Trenutno je u Aranđelovcu prestao da pada snega. Mi smo posetili javno komunalno preduzeće Zelenilo, tačnije zimsku službu, u ime koje će Rade Filipović da nam kaže kakva je trenutna situacija i da li je grad očišćen od snega. Trenutno grad je očišćen svakako prvi prioritet, drugi prioritet, treći prioritet. Znači, to je završeno, mi imamo još ove druge manje ulice koje su poprečne, to će se krenuti do mraka, očekujemo sutra neke veće padavine, ali pripremljeni smo i za taj deo. Znači, imamo dovoljno zrna i soli izmešano, pripremljeno je sve, evo sad trenutno je stigao sad i kamion i tu je ICB, oni će sada da utovare još malo materijala, da posipaju, jer se očekuje neki mraz da će biti, da li će biti ili neće, mi to baš nismo sigurni, ali po prognozama kažu da će tako biti. Kada ćete da počnete posipanje ulica? Nakon čišćenja ili... Pa nakon čišćenja, ali očekujemo, sad trenutno možda i nema neke potrebe, ali mi smo spremni u svakom momentu da to radimo, jer sad ipak je malo prioritet da se očisti, pa onda da vidimo ako bude neko gleda, ako bude nešto, ili oni kažu čak moguće je neka kiša koja će biti ledena, a mi trenutno ne očekujemo, ali ako bude, mi smo na terenu, spremno, sve epohe su spremne, mašine su tu i ceo dan smo na terenu. Sa koliko mašina radite? Trenutno imamo ove tri, ali ja se nadam ako se dogovorili smo se da nam možda kupe još jedno dve za sljedeću godinu. Tako da onda možemo da pokrijemo sve ono što je potrebno ovom gradu, a mislim da i ovaj deo se dobro radi. Jer mi u principu radimo 12 sati, ne samo mi, nego i sljedeće smene koje rade i one rade isto po 12 sati, da li noću, da li danju, ali se ne gasi. Koliko je ljudi uključeno u jedan tim zimske službe? Mi u jednom timu imamo 6 ljudi, posebno znači, sa mašinama, pomoćni radnici i mašine. Ali svaka smena ima po toliko, tako da mi imamo 20 i nekoliko ljudi još koji su uvek u toku sa tim. Rukovodstvo javno-komunalnog preduzeća Bukuljo nam je reklo da je pre dva dana stigao i šleper agregata. Jeste, to je baš bilo u mojoj smeni, mi smo to stovarili, imamo dovoljno zrna, izmešano i pripremljeno, znači da se svakog momenta može reagovati na bilo kom delu. Još samo da kažemo vozačima da budu oprezni, a naravno onima koji parkiraju i ometaju rad zimske službe da se malo budu razumniji prema vama i da uklone vozila kako biste vi mogli da očistite sve ulice. Pa tako je, ali mi nismo u mogućnosti da pomeramo vozila i baš tu i bude nekakav problem. Mi kroz glavnu ulicu vrlo teško prolazimo ili s jedne i s druge strane su parkinzi, tako da mi nismo u mogućnosti da očistimo do kraja. To nekom smeta, ali mi ne možemo da sklanjamo vozila jer ljudi plaćaju parkinge tamo, ne mogu da, ajde skloniti da bi ja parkirao. Tako da eto, mislim da je to pristojno urađeno, čak više nego pristojno, onoliko koliko se može, ali mislim da je dovoljno dobro urađeno.